Svakako, ova godina je specifična. Počeli smo sa programom mera 15. maja, trebali smo da počnemo 1. aprila. Na taj mjesec i po dana nas strašno skupo košta, sad je vreme odmora, a mi radimo punom parom. Znači, ovo je prva godina u kojoj radimo, mislim da trenutno radimo 5-6 akcija, vadimo krv kod goveda, znači to je ispitivanje na brucelozu i leukozu, i radimo tuberkulozu. 3 dana posle toga radimo nodularni dermatit i 21 dan posle toga radimo plavi jezik. Ako su grla mlada rođeno prošle godine, radimo još jednom vakcinaciju protiv plavog jezika 28 dana posle prvog. Istovremeno radimo vađenje krvi kod ovaca i vakcinaciju protiv plavog jezika. 21 dan posle toga opet radimo revakcinaciju, odnosno boosterizaciju kod ovaca. Znači, nikad do sad nismo radili toliko akcije istovremeno i moram da priznam da je to užasno teško s obzirom na vremenske uslove gde je vrućina, gde mora da se ode kod ovčara rano u 5-6, oni moraju da pustaju ovce u 7, tako da jedva postižemo. Država nam dala rokove koje mora da završavamo do neke do kraja juna, nešto do kraja jula. Mi se maksimalno trudimo da to uradimo, ali mislim da je nemoguće, tako da ćemo da produžimo možda da još mjesec dana, ali tu smo mi najmanje krivi. Mnogi radnici kod nas koji su planirali odmor, otišli su na letovanje, srećom nije puno, možda 3-4, i odmah se stavlja jedna praznina koju je teško nadoknaditi. Naš posao je dosta specifičan, tako da ne može svaki čovjek lako zameniti. Znači, mora biti stručan i sposoban to da radi, a takvih danas sve manje i manje. I veterinar, nije dovoljno biti samo veterinar sa diplomom, nego čovjek koji je radio na terenu i koji zna da radi, mora da pozna i ta sela, te ljude koji radi, jer nije lako čovjek koji dođe sa strane, imamo takvu kolegu iz Sokobanje koji je došao, počeo da radi od 1. juna, ne može sam da se nađe, ne zna gde su ti ljudi, tako da uvek neko ide sa njim. Pomenuli smo, ako se dobro sećam, početkom godine smo pričali o novinama koje planirate u veterinarskoj klinici. Naime, trebalo je nabaviti aparat za biohemijske analize, ali i malo obogatiti vozni park, s obzirom da vi zaista morate na teren svakodnevno i trebaju vam vozila da biste mogli da pokrijete sva ta sela i sve one aktivnosti koje imate planom za jednu godinu. Šta se promenilo od tada i jeste li malo osavremenili vaše uslove rada? Tu smo dosta promenili. Analizer za biohemiju kupili smo pre 2 meseca, radimo punom parom. Imamo analizer za hematologiju, doduš on je poluautomatski, analizer za biohemiju automatski, znači za 15 minuta imamo sve moguće analize koje su nam potrebne i prve uspehe u lečenju već postižemo. Najviše ih koristimo kod malih životinja i kod krava, na primjer, koja padne, neće da ustane, izvadimo krv, za 15 minuta do 20 imamo rezultate, šta u pitanju, da li kalcij, magnezijum, fosfor, glukoz ili tako nešto, tako da nam mnogo pomaže to u terapiji. Rengen smo osposobili, bio u kvaru, radi i rengen. Znači, što se tiče male prakse, tu smo najviše napredovali. Imamo doktora i doktorku, radimo i preko celog dana od 9 do 7 uveče. Moram da pohvalim jednog i drugog da su jako dobri u svom poslu i počinje da imamo sve više i više pacijenata i prepodne i popodne. Moram da priznam u lični da sam veoma zadovoljan. Što se tiče voznog parka, i tu smo popravili situaciju, kupili smo 2 ili 3 auta u zadnjih nekoliko mjeseca, baš jedan jugo smo kupili pre 2-3 dana, i tako da imamo 17-20 auta u voznom parku i mora da budem zadovoljan. Dosta puteva po selima su popravljeni, ima još nekih kritičnih tačaka, još kritičnih sela gde je jako teško otići, ili ako se ode tamo 2-3 puta obavezno, a s auto mora da ide kod majstora. Ali dosta selskih puteva popravljeno, tako da auta mogu duže da izdržem.